ste bili gledajući još jedan klip na mome kanalu. U našem klipu ćemo da igramo Clash Royale. Znači ja odavno nisam igrao Clash Royale i odavno nisam snimao, tako da molim se izvinite što nisam snimao. Jer je bila škola i sve to. Ljudi, idemo sad u jednu borbu. Znači idemo, sad ću da vidimo kako će da nam prođe. Dobro, vidimo. Inače ja sam puno bolje od ovoga lika. I evo, 5, ajde. Znači ovo je ladno zovem 5, ne znam ni ja zašto. Ali okej, neće da mi sluši, ne, fuck, ne razbijem. Evo sad nema šanse, iako ne. I to ajde slušamo jedno 3 udarca i ja. Dosta je. I sad i ja bacam vič. Pa bacam tu, pa ću da bacim zep na ovog malog. Znači, nema šanse ljudi ovaj lik protiv mene. On će vjerovatno napadati tu, a ja ću tamo. Tako da bolje tu da sam. Okej, ja mu jako puno skidam. Sad on 100% nema šanse protiv mene. I to. Nema više. Ne znam što se lik ne brani, ljudi moji, majke mi. Jaha, X-Bow. Ajde, X-Bow. X-Bow, ajde. Ništa. Dobro i pap. Okej. Nema šanse. Nije da se kućiti raju u pozadini. Jer nije tu ne mogu baš ono ništa. Ovdje. Tako da malo da vidite. Ja sad tako to treba, ajde. I još jedan udarac, tako je manje. I sada odeš svi. Ajde napad sad. Ode i to. Imamo se ovdje kulu. I zep spell. Tako je. Uglavnom sam zep u pravom trenutku iskoristio. I to mi puno sad se naći. Ali dobro. Pola je. Bum, zep. I da li će uspjeti? Bum. Zep! To ljudi, znači pobedili smo, ne verujem. Znači ovaj dek je strava, ako imate sve ove karte i ako ste Arena 5, preporučujem da iskopirate. Znači Furne sam dobio juče. Ovaj dek je super. I ovdje smo mi još jednu partiju. Mi ćemo prekinuti. Tako. Ne, znači ljudi nema veze. Okej, ima malo veze. Znači ja ne verujem, ali okej. Bum, ovo je sve. Evo li. Ne znam, ništa šta lik baci. Sad će 100% izaći tako. I fuck.
Dobro, pa neće sve. Ne. Ljudi, nema veze. Znači što nisam pričao, stvarno sam bio se skoncentrisao na igru. Imamo 2016, to je još malo pa ću Arena 6 i ljudi. To je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se video svidao, ostavite like, share, subscribe, a do tada vidimo se u sljedećem.